Bogorodice Djevo, raduj se, blagodatnaja Marije, Gospod s tobою. Blagoslovena ti žena i blagosloven plod čreva tvojego, jako spasa rodila je sin duš naših. U susret prazniku Uspenja Presvete Bogorodice Velikoj Gospojini u istoimenom hramu u Crepaji 23. avgusta održan je koncert duhovne muzike. U prostoru Crepačkog hrama okupili su se horovi i pevačka društva, duhovna pesma bila je uvod u obeležavanje jednog od najznačajnijih praznika za meštane Crepaje. To susret praznika Uspenja Presvete Bogorodice, hramovne slave i zaštitnice i pokroviteljke ovoga mesta, znači Crepaje. Prošle godine je bio prvi koncert, evo ove godine drugi koncert po redu. Učestvuju znači 4 hora, naše ovde pevačko društvo, prvi kao najstariji, kažemo iz Crepaje, i imamo učesnike hor iz Sevkerina, imamo znači iz Preobraženskog hrama iz Pančeva i imamo naš taj mali horić koji evo sa radom već tu 2 godine i nešto, isto tako smo pokušali i sa željom da to i dalje traje i da se nastavi tradicija horova i eto tako da bude to sve opet u slavu Božiju i u čast Presvete Bogorodice. Pred publikom su nastupili prvoratarsko pevačko društvo iz Crepaje, dečiji crkveni hor Crepačkog hrama, dečiji crkveni hor Hrama Svetog Arhangela Gavrijela iz Sevkerina, kao i hor Prepodobni Roman Slatkopojac iz Pančeva. Posebno mesto u programu pripalo je najmlađim izvođačima koji se sa duhovnom muzikom upoznaju od ranog uzrasta. Hor je oformljen u novembru 2024. godine. Hor broji 15 članova, uglavnom smo žensko društvo, ako može tako da se kaže. Naše, eto za sada, da učestvujemo na prazničnim bogosluženjima, pevamo, održavamo koncerte. Sada u junu smo imali koncert u Narodnom muzeju u Pančevu. Mogu da kažem da je bio veoma uspešan i jako sam zadovoljna tim koncertom, tako da eto, nadam se da će i ovaj sada biti bar upola uspešan kao i taj. Što se tiče uzrasta dece koja pevaju u horu, dirigentkinja kaže da su u pitanju deca različitog uzrasta. Volim da kažem da je to onako raznovrsno, uglavnom cijela osnovna škola. Bilo je u jednom periodu i predškolaca, ali eto, oni su sad krenuli u prvi razred, uglavnom negde od 1. do 6. 7. razreda. Kakav je repertoar? Pa baziramo se na duhovnoj muzici. Kada imamo priliku, kada ne nastupamo u crkvama, kada imamo neke prilike, onda se malo proširimo i na svetovnu muziku, ali onako u okvirima smo duhovne muzike ipak. Članice hora odlikuje vera i lepo vaspitanje. Pa ja moram da kažem da se ovde deca u selu dosta razlikuju od dece iz grada. Ovde su deca baš onako, mogu da kažem tako, duhovno i vaspitana. Dosta dece je već dolazilo na liturgije svake nedelje, tako da nije im to nešto mnogo strano. Naravno, u početku im jeste bilo i dok smo se mi svi međusobno upoznali, ali mogu da kažem da stvarno jako su, sve devojčice su veoma vaspitane i onako u duhu, onako, baš se fine su. Hor crkve Svetog Arhangela Gavrijela iz Sevkerina osnovan je 2012. godine. O repertoaru govorila je njihova dirigentkinja Jovanka Stojanov-Manasić za naš program. Upravo cilj osnivanja hora je da se prenese ta duhovnost, da se hramovi napune decom, jer su hramovi ostali prazni, dolaze samo stariji ljudi koji su to nekada od svojih starijih naučili. Tako da je sada sve bolje i bolje, da ne kažem, nije još tako savršeno, bilo bi bolje da ima mnogo više dece nego što je ovaj broj oko mene. Nedeljom deca dolaze u crkvu, pevaju te pričasne duhovne pesme, zavoleli su to i ono što sam ja njima rekla jeste da ne moraju da dolaze da je to neka obaveza zato što su članovi hora, nego da dolaze samo ako to žele. Divno je, naravno, još uvek nije taj pun broj da mi svi, evo tu su pa i uvek to čuju predamnom, da svi dolaze odjednom.
to je nekada jedna grupica, nekada druga, a ima dece koja su redovna, što me jako raduje, jer će porastiti i nastavit će tim putem, postaće dobri ljudi, što je najvažnije. I večeras ćemo da otpevamo jednu divnu bogorodičinu himnu Agni Partene. Zatim ćete čuti divne duhovne kompozicije Zrno Tamjana i Zrno Vere. Pustite decu da dolaze, to je sve za njihovo dobro, to je Boga radi i oni će im biti uteha kada im bude najteže. Draga Višnja, ti večeras nastupaš u okviru crkvenog hora ovde u crkvi. Reci mi, kako si se odlučila da se baviš pevanjem? Pa odlučila sam da se bavim pevanjem tako što me privuklo i volim da pevam i volim duhovne pesme i volim da idem u crkvu i tako to. A Marta, tvoja drugarica iz hora, takođe voli da peva, pretpostavljam. Kako si se ti odlučila? Pa ja sam od oca ćerka, pa eto, on mi je rekao da ja idem da pevam u hor i evo. Pa jel ti se sviđa? Pa sviđa mi se. A jel postoji neka pesma koju najradije pevaš? Pa sve volim. A ti Višnja, jel postoji neka pesma koja ti se posebno svidela? Pa za sada sam imala par, ali kako smo počeli puno više pesama da učimo, sve mi se sviđa i ne mogu da odaberem jednu najbolju. A verovatno postoje neke devojčice koje će vas gledati i reći će, mogla bih i ja da se oprobam u ovome. Šta je potrebno da biste bili dobar pevač u horu kada su u pitanju duhovne pesme? Pa potrebno je da voliš da pevaš i da ideš u crkvu i da to ne radiš silom, nego onako kako ti želiš. Ti, Marta, šta misliš? Šta je potrebno? Pa trebate da slušate kako nastavnica peva i da slušate da stalno ne pričate, da ne dolazite na probe i tako. Svoje iskustvo i utiske vezane za pevanje u horu sa nama je podelila jedna članica hora iz Sevkerina. Najviše zbog toga da bi se približili Bogu, jer je hor kao jedna zajednica gde se svi družimo, pevamo zajedno i ja uživam u ovome. U susret Velikoj Gospojini, šta biste poručili meštanima Crepaje? Pa, šta da poručimo? Vere, molitve, praštanja jedni drugima, da ne pravimo podele, da budemo jedinstveni, da se trudimo, svako posebno da se trudi u svome životu, da da ono što je važno i bitno od sebe i za crkvu i za mesto svoje i za sve ono što je potrebno u našem životu. Svi smo odgovorni i ako mislimo da nešto učinimo dobro, da menjamo nešto, onda prvo moramo sebe da menjamo, pa onda to dalje sve ide onako kako treba. Tako da poruka je da imamo ljubav jedni prema drugima, da praštamo jedni drugima, da volimo jedni druge. To je nešto što, jer Gospod Isus Hristos iz ljubavi svoje prema čoveku je došao u ovaj svet. Presveta Bogorodica koja je najveća molitvenica pred Bogom za rod ljudski i sve nam to ukazuje na ljubav, jer ako nema ljubavi onda nema ništa. Tako da treba da se trudimo u tome. Uz horsku pesmu i prazničnu atmosferu Crepa je tako najavila dane posvećene svojoj seoskoj i hramovnoj slavi Velikoj Gospojini. Istočniče živonosni, Marijo slavna, mi smo to